Da snim što je ovo lepo. Ko da puštim snimanje, a? Ugoši. Sada ćeš obet restart prema? Obet. Čim se bude povezao? Posle minut dva, mogaj svi opet spali. Evo, poveza se. Znači ga sad čekamo. Ajde, YouTube. Da. Okuči se. I još. Ugasi se. Ugasi se dolko. Dobro. Tandem router. On je konfigurisan kao access point. Isto se dešavalo kao repeater je podešen, isto se dešavalo i kao nov router je podešen, isto se dešavalo. I sve isto. To je na novi router. Ajmo sada probamo na stari. Na stari, na ovaj play, odlično. Isto se na kabel dešava. Isto. Potpuno isto. Neće se sve verovatno da startuje. Ugasi se. Čim dobije signal. Eto. I sada ga ne diraš, on se upali nakon minut, dva, tri. Opet se ugasi, opet se upali.
sve dok ne isključiš Wi-Fi. Isto sve. Web pretraživač. Dobro. Opa. Tek. Nije mu suđeno da radi. Ajde, ću prti. Nemaš vremena da ga podisiš. No, opet se ugasi. Ugasi se. Sve dok je... Sve dok je... Da, dobro. Sad su upali pa će da radi. Evo ga, sve su upali, poslije ga možeš...